tebe pitam i sam odgovaram. Pa je, ja lično smatram kada bi imao voditelja koji bi me ispitivao, da bi imao crnih tema, bogatijih tema, naprednijih tema. Nažalost, još se niko nije javio za pitanje. Samo se ja pitam kako bi ja i te voditelji izašli na kraj. Dakle, ja bi njima morao da napišem šta da me pita i onda bi to bilo nekako, vrtili bi se u krug. Recimo, imao sam jedan intervju u Nemačkoj koji je trajao neki 2 sata i sad voditelj me pitao dosta o sportu, o životu, o svim zbivanjima, da bi na četvrtini intervjua ja pitao njega. Pa je on meni odgovarao kako je bio oženjen, pa se razveo zbog njenih i tako dalje, pa su ljudi komentarisali kontra intervju. Gost pita voditelja i voditelj je naseo i pita i odgovara. To je izazvalo veliki smijeh, ludnica živa se kaže. Baš smiješno je to, on je naseo. Tako da on pričao svoju istoriju, kako se razveo, šta je bilo, pa se ga pita zbog čega, pa kako, pa šta. Tako da je ispalo da sam ja voditelj, a on gost. Ja sam samo rekao na zadnje luda kuća. Tako da su se mnogi smijali.